Zorica Marković bila je u šestoj sezoni realitija Zadruga najveća podrška prevarenoj Ani Ćurčić u njenoj borbi protiv Zvezdana Slavnića, a sada je otkrila šta se dešavalo po izlasku iz Bele kuće. Ona je najpre otkrila da li zna Anine planove da pokrene tužbu protiv Slavnića za nasilje. Mi se svaki dan čujemo, ali nismo razgovarale o tome. Uopšte ne pričamo o Zadruzi i učesnicima. Imamo neke naše teme. Tek treba da sednemo i onako se ispričamo o svemu. Meni se Ana dosta unutra poveravala i istina, bila sam šokirana pričama koje sam čula. Ona zna šta treba da radi, ja sam tu da joj pomognem za šta god joj treba, a u te stvari se ne puša, rekla je Zorica pa otkrila da li bi bila svedok na sudu. Ona zna šta radi. Mene nema potrebe da zove za svedoka, jer ja nju nisam poznavala ranije. Ja sve što znam, čula sam od nje kada je ušla. Ja sam njoj tu za sve, ali opet kažem, to su neke njene lične stvari u koje ja ne zabijam. Osjetljiva je to tema, ja ni tamo nisam htjela ništa da pitam, samo sam bila tu da je saslušam. Žena je u realitiju pretrpjela katastrofu, svi su je napadali, a ja sam stvarno bila do kraja uz nju. Ne da bih imala neke zasluge, nego mi je to bilo ljudski. Zorica je govorila i kako je mišljenje o Zvezdanu nakon svega. On je meni Anu veličao u početku, govorio je da je boginja, bila sam fascinirana da neko na javnoj sceni tako lijepo priča o svojoj ženi. Onda je on Anu odjavio i ja sam tada onoj njegovoj rekla da pazi šta radi, da je on žrtvovao dugu vezu i naravno da nisam mogla da podržim tako nešto, pogotovo jer sam u glavi imala ono što mi je on pričao. Kada je Ana ušla, on i ja nismo imali neku komunikaciju, ja sam bila na Aninoj strani, tako da ne znam šta bih rekla. Mislim da su rekli o sebi dosta, oni sami, iskrena je pevačica.